Umetnička izložba ciklusa rađanje akademskog slikara magistra Ljubiše Đurića otvorena je u ponedeljak 12. avgusta u Galeriji kulturnog centra Bačke Palanke. Glavni element ove postavke predstavlja jaje koje simboliše novi početak i stvaranje. U navedenom projektu dominiraju kontrastne crne i bele nijanse. Dobrodošli na otvaranje izložbe gospodina Ljubiše Đurića koja se zove Rađanje. To je najveći fenomen u prirodi, je jaje, znate. Iz tog jajeta rađa se sve, rađa se živo biće. A drugo, to je jaje je najsavršenija hrana za ljudski rod. Ovo je jedna vrsta Noeve barke. E, pogledajte vi taj središnji deo. Tu izlazi ljudsko biće, ljudsko stvorenje. Pa imate ove bodlje. Znači, to ljudsko stvorenje, on je bezbedno u majčino jutro. Međutim, kad izlazi van majčine utrobe, nastaju ogromne prepreke u životu. Znači, život postavlja dve prepreke čoveku kad izlazi iz majčine utrobe. Prva prepreka je zbog čovekove nesposobnosti. Imate odmah prvu prepreku. Druga prepreka, priroda vam postavlja prepreku. I ako vi ne savlađujete te prepreke, vi ostajete ispred prepreka, a život ide dalje. Ja bih kratko samo da se zahvalim gospodinu Ljubiši Đurić po učešću našeg likovnog konkursa. Ako nekad, pusti se uzdrav.